Dobrodošli u najnoviji video na mom kanalu. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Ako želite odlične prinose borovnice, evo kako treba pravilno da je đubrite. Jedan od najboljih načina da obezbedite sjajan prinos borovnica je da im date snagu koja im je potrebna za snažan razvoj korena, gusto lišće i mnoštvo pupoljaka. Borovnicama je potrebno dovoljno svetlosti, zemljište koje ima odgovarajuću pH vrednost i dovoljno hranljivih materija. Borovnicama je svakako potrebna sunčeva svetlost za rast i proizvodnju. Potrebno im je najmanje 6 punih sunčanih sati svakoga dana. Također im je potrebno kiselkasto zemljište. Potrebno im je zemljište sa pH vrednošću između 4,4 i 4,8. A kada su u pitanju hranljive materije, nije samo bitno da im date određene materije, već i u pravo vreme. Borovnicama je neophodan azot, kalijum i fosfor za dobar rast, a za dobru proizvodnju voća ta tri glavna izvora energije moraju biti prilično izbalansirana. Ali ono što je najbitnije je da izvor azota treba da se razlikuje od onog koji obezbeđuje većina standardnih đubriva. Nažalost, jedna od najvećih grešaka pri đubrenju borovnice je davanje pogrešne vrste azota. Od vitalnog značaja je da se ne koriste standardna đubriva na bazi nitrata. Nitrat nije dobar izbor za borovnice, zapravo je toksičan za borovnice i može naneti štetu grmovima. Za najbolje rezultate grmova borovnice potreban je amonijum, sumporni oblik azota za energiju. I zato kada tražite đubrivo za borovnice, uvek izaberite đubrivo formulisano za biljke koje vole kiselo zemljište. Samo to đubrivo sadrži pravu vrstu azota koji je potreban borovnicama. Najbolji izbor su granulisana MPK đubriva 434 ili 436. Na tim đubrivima piše da su one isključivo za borovnice, rododendrone, azaleje i biljke koje vole kisela tla. Borovnice imaju koristi od đubrenja više puta tokom godine. Za maksimalne prinose najbolje je dati im dozu đubriva u 3 određena, ali odvojena vremenska perioda. A ono što je najbolje je da možete koristiti isto đubrivo u sve 3 primene. Prvi put đubrite neposredno pre ili kada grmovi počnu da listaju. Đubrivo u tom periodu pomaže grmu da proizvede snažno lišće i omogućava mu da skladišti više energije za proizvodnju cveća. Druga primena granularnog đubriva treba da bude 4 do 6 nedelja nakon prvog đubrenja. U ovom periodu đubrivo pomaže grmovima da dopune sve svoje hranljive materije koje su iskoristili da se pripreme za plodove. U ovom periodu podstiče se proizvodnja i maksimalni prinos. Treće i poslednje đubrenje treba da bude odmah nakon što se završi proizvodnja plodova. U ovom periodu grmovima je potrebna dodatna ishrana da zamene svu energiju koju su koristili za plodove. Ovo đubrenje je izuzetno značajno, a ono se najčešće i propušta. Iako treća doza neće pomoći u proizvodnji više plodova, ona omogućava grmu da se oporavi i počne da skladišti energiju za sledeću sezonu. Ako preskočite treće đubrenje, vaši grmovi naredne godine neće biti tako plodni. Nakon dodavanja đubriva možete preko njega staviti malč od borovih iglica.
I zapamtite, borovnice nikada nemojte đubriti na jesen i nikada im nemojte dodavati kompost.